Pozitivan sam. Imam alergiju na grinje. Šta se ovde dešava? Ovde je higijenska bomba. Vidim ti ovde neko granje. Jel znate, Jagoda, ja sam zdravstveno ugrožen, za šta imam i dokaz, a vama, ako nije problem, pošto sam alergičan na grinje, da, uzmete malo da radite posao, ne ovaj, nego za koji ste plaćeni od strane firme. Evo, fino sam sve očistila. Evo. Šta si vidjela? Malo, šta se vidjela u šalici? Neko od vas trojice sigurno će preminiti dok bude išao kući s posla. Znači, Dragane, da li ti znaš, jel može da se od grinja rikne? Ne može da se rikne od grinja, ne. Dobro. Evo te sunce. Bolje nisam ja, ljudi. Šta? Pa ne, na mojete mjesto, jednako su svi u opasnosti i meni bilo žao, ali realno, za mene bi najgore bilo da sam to ja, mislim, za moju ličnost. Ljudi, alo, ej! Zeza nas, zajebava nas. I jedna priprasta spremačica došla ovde da nas zeza. Bre, šta je sa vama? Šta, sad od toga kako sam ja popio kafu, da. Od toga zavisi ceo moj život. Jel to kao treba? Ma dajte, budalaština. Prava i obična budalaština, a ono što je tačno, to je da je sada, šta, pola jedan je, gospodo, već. Da. Isteklo je vreme, pa da krećemo, jel tako? Da. Budalaštine. Ma teške, ma glupost teške, zamislite. Ajde, ajde, ustajte, vozi vas kući, lepo na peći veselaši. Moramo one gajbice što ste mi ostavili dole. Ne mogu više držimo u gepeku. Znači, ja da mi se za gajbice baci, di hoćeš gajbice. Ajde, idemo. Idi ti kući, ja moram da čitam nešto, knjigu o Slovacima. Ugovera. E, Dragane, pa ne se valjda i vi usre, dajte, Dragane, pa ne... Imam u hokeju sa uspore, nisam ja sve vjerac neki, pa ja sam završio skoro odbranu, ja sam akademac građanin, nego... Imam sve to, mi je ostalo neraslođeno, razumiješ ti? Kako sutra neko da mi dođe, a ja nemam složeno, razumiješ ti? Ti je slobodan, ja ću ovo završiti, idemo i... Mislim, ali se javi. Šta da se javi? Pa javi se ako stigneš kući. Da. Ako se ne stigneš, mi računamo... Da mi možemo. Da mi možemo. Da si ti se pozdravio, a da nazvoj... Ako se javiš, znači da bi... Ona nije vidovita, šta je sa vama? Pa ne mogu da ver... Pita jednog Bakočevića. Jadnik, jadnik. A lijepo mu je rekla. Lijepo mu je sve rekla, nemoj, ne. On po svome, gospodine, jer... Kakav Bakočević, šta znaš? Ma... A? Ma Nešo Bakočević, brate. Ko je Nešo Bakočević? Ma prije 20 godina radio, više, prije 20 godina prestao da radi. Prince Ino trgovine su ga zvali, Nenad Bakočević. Prince vozio. Aha. Bio najbolji, on je bio pun love, radio samo sa strancima, razumiješ. I sad jednom se, oni, bili svi mladi ludi, jebi ga, opičeno bilo. I sad sjede dolje u menzi, razumiješ ti, pauza u radu. I Jagoda ide redom, čita po šoljama, jebi ga, to su nemalo i plaćali to, razumiješ ti. I kaže ona Nešo, Nenade, nemoj nigdje ići danas. Znači, kad dođeš kući, sjedi iz kuće, nemoj ići neće. I, razumiješ, do ponoći, poslije ponoći, kako ćeš. Ne, on sad jebi ga dobio novi stan na Listarskom keju. Pa malo i popio, prokurčio sam. Razumiješ, sad on je frajer, onu novu trenerku imao komplet, razumiješ, ti mora on se pokazati. Dobro, imao i dva stenta, on je otišao. Dobro, no, 37 godina, stresno je bilo na trgovina, razumiješ ti. I on polako javio se svoje zorci i do prošeta, do keja, nije došao. Šta? Upao u šaht i samo glasić se čuo, ano, dan danas ne u kući na kauču. Ne pomjera se. Šta, mora da leži? Bar da može da leži. Miše, kao lijepo sreće. Veliki je šaht bio kockasti. Sarajevo radilo je. I on je... Ostao, naopak pis. Tako je ostalo. Naopak pis. Ovako mu stoje, mislim, on sedi u špagi na trosedu. Sedi u špagi. I ovako mu stoje stopala i samo u jednu tačku u televizor. Kao onaj karatista. Kao karatista Van Damme. Eto. I samo Zorica uveče ga zaklopi. Mislim, on mu je pokretno, mu je to... Pa zato što mu je sraslo tako. I ona ga zaklopi, ujutru ga otklopi i upali mu televizor. Ona je jadnica. Ona je jadnica, ne daj Bože niko.
Pa dobro, stanite, ajde, čak. Pa mislim, možda je i slučajnost. Jeste. Nikad ne? Slučajnost. Kao slučajno je znala da su meni moji došli iz Kanade, jel? Pa dobro, možda. Smilije se nije čula s njom. Nismo još nekom bili javili. Slučajno, jel? Slučajno zna, Đoko nikom ne govori za Vidu, osim nas dvojica što znamo. Niko više. I to je znala. Slučajno, jel? Ne, neko će ovdje najebati. Ma, realno, ljudi, meni bi za mene, bi najgore bilo da su to ja. Dobro, ovdje smo bezbedni. Rekla je na putu do kuće. Znači, ovdje smo bezbedni. Vidimo se, Sabi. Ostajemo mi još malo. Lončar, Gorane. Tač. Evo koji se redikra. Ajde. Uf. Idu srećni i zadovoljni radni ljudi ove firme svojim kućama. Gdje će ih dočekati supruge, supruzi. S toplim ručkom. Ko šta pravi, šta ja znam. Supa topla. Pečeno meso. Turšija ko je šta stavio. Poslije toga piva, vruća, hladna, nebitno. Zavaliti se na kauč, paliti BR, zavičaj mi ili raju, vrati unazad. I uživaj. Ne zna čovjek koliko je srećan dok mu se to ne sjebe. To je tačno istina Božija. Sad kad ste spomenuli ručak, gladan sam. Tanje, budalo, tanje. Predivno. Ujavite. Samo slano jako. Slano. Svi boli slušali. Idem ja u WC po vode. Idi. Samo idi. Slobodno idi. Zajdi s kancelarije sam. Slobodno idi, idem u WC. Aha! Neću idem. Da, možda si i to računa. Kako sam glup. Da li to može isto da se računa kao da si krenuo u kući, jel misliš šta, jel da? Izlazak iz kancela, neđu idem. Šta ćemo sada, ha? Ne mogu ja ovo. Ne mogu. Nema šanse. Šta ne možeš, samo to imamo. Ako neće, daj meni. Fuj! Daj, ne seri, nije tako strašno uopšte. Ajde, samo seraš nešto, ajde. Prvi put pijem sok od jabuke koji nije 100%. Ko zna koje šećere sve gura i kako će se to odraziti na mene? Dobro. Dobro. Nego, gledam ja sinoć televizor, znaš, i vrtim one kanale i tačno jebote, sunce najeđe, Clint Eastwood, bljedoliki jahač. Prekini odmah, ne mogu više to da slušam, ne mogu! Supa morčija, pola morka, pola patka. Ne plaćem, smejem se tako. A samo da mi je još jednom da te vidim, baba. Tvoj prelepi osmeh. Ne znam di su ti zubi, šta? Kako nisam poneo, punjač? Zašto se, Bože, baterije stalno troše? Zašto? Šunjka. Igraću ovako, ne veze. Razumijem, on je tu jer ovi ne znaju njega. Ne znaju oni da je Clint propovijed, a u stvari i nije pravi propovijed, jer je ovo bi... A zli bogatašnja? Šta? Mele slanine. Ma, otko ti ne voliš kao ubojica? Ma nemoj! I tebi je dosadilo, jel? Ma nosi se i ti se nosi, da ti ja kažem, znaš? Nosi se! Nosi se, Wilsone! Da. Wilsone! Viki! Čekaj. Viki, vrati mi se, molim te! Viki, s kim ja da razgovaram, Viki! Tri sata. Ljudi, ovo nema smisla.
Pa da sam htio biti rob, zaposlio bi se kod privatnika. Bolje grob nego rob. Tako je, Đoko. 33% šanse svakom od nas da preživi. Ali meni je moji 33%, ako ja oko 100%. Koga jebe? Idemo kući! Tako je. Naopako, to nećete valjda ići kući. Materinu. Wilsone! Wilsone, gdje si? Viki! Snimao je Klint i Krimise! Prljavi Harry! Viki!